dan, dobro došli u našu kuhinju. Danas spremamo picu. Od namirnica smo uzeli dimljenu slaninicu, sitno seckanu. Uzeli smo njeguški pršut. Šta je ovo? Pečenica. Imamo kulen. Imamo šunku. Origano je tu. Bukovače. Šampinjoni. Siro smo uzeli. Rukolu. Imamo paradajz. Masline. Ketchup. Paprika je tu, pa krećemo polako sa pripremom. Umesimo prvo testo, pa krenemo sa seckanjem. Znači, spremamo ispod sača? Ispod sača sve. Ništa. Šta ćemo prvo da radimo? Prvo umesimo testo. Pripremamo. Ništa, jer nam treba 100 ovde da izbacimo. Treba će nam 100, da ga lepo operemo i da krenemo sa pripremom. Evo, došao nam Armando. Šta ima, brate? Šta da ima? Da, skupio sam se. Šta da ima? Pa, gde si bio ovih dana? Pa, izašao sam da šetam. Pa. Koliko si prešao kilometra? Pa, i da autobusom se vozio, šta? I onda, šta ću? E, si išao peške? Da, hodao sam. Gde si sve bio? Zerbinac i onda sam za Novi Beograd, za 95-ica. Kad sam ga čekao i onda kad je stigao. I tako, kako se kaže, stigao. Kako je pisao tamo? Kako se kaže da sam stigao na autobus? Pa šta ima na Novom Beogradu? Tako, da se šetam. Jesi našao nešto na Novom Beogradu? Jeste, pivo pikat, sve biću, ali šta ću. Šta misliš, šta danas spremamo da jedemo? Pitu, to bi bio, molim. Ne pitu, picu. Pita, da li? Pita, molim. Pita, pica, pa dobro, na pica, šta? Je voliš picu da jedeš? Da volim, da jedem, kak se kaže. Što da volim? Jeste da jedem, ali ne se kaže da volim. A reci mi, kakvu picu voliš da jedeš, da ti spremi? To što ima, šta da kažem. Pa s čime voliš da jedeš picu? To, da salamu, da na... Šunka, kak da savari. Da na chicken nuggets. Chicken nuggets. Da za ono, kak se kaže, onu siđučku, baktadiše, siđuk, ono. Siđuk? Suđuk hoćeš da stavimo? Da, siđuk, ono. Na tetrapak, ono što se kupio, na prodavnici. Šta da kažem? Vention den. Jo. Koji je taj suđuk na tetrapak? Ne znam ni ja koji je. Ovako, na bakta tu čitaju, ako hoćeš mogu da ti pokažem. Gde. E, to će da ti pokaže. Vozimo za auto, imaš auto. Ima, ajmo, ima, ima med auto. Ajmo, i Miloš, a? Može, Miloš. Evo, koliko smo? Četiri, šta? A gde idemo da kupimo to? A, i, ja ću da pokažem koji su. Ali mi smo već kupili sve namirnice. Pa dobro, jedemo prvo i onda, kak se kaže, gledamo kako kaže. Pusto. I onda ćemo da idemo, da se vozi, zvijem kako se kaže. E, voliš ti da bliš? Da sedemo, ovako, jesu, volim. Ako ne volite. Hoćeš da ispričaš jedan vic, Medi? Jesu, možem. Ajde. Jedan vic, bio jedan magarac i tako razmislio i tako to šta je za neki menč na svoj šišu što neće da jede. I tako tu on hoda, traži svoj smira, neće kući, tako izađe da se šeta. I dok neće da jede, ali hoće džojnda rao. I onda dok zna nešto kad izduvaš džojnda, što ne da ne jede. Šta ću? Tako, tako na neki čovjek pričam. I onda dok šta ću da kradem, hoću da kradem, neću. Ajde onaj za kerovi, onaj tu kerovi. A, ne znam na tom. A, mislim, jeste. Biću, e, to je to, tom bić, molim. To je to. Hvala za dobro. Slatki je vicar, vam dok. Hoćemo se bacimo na posao. Krećemo da ga. Ja sam dobar, evo, spremi tu, mi je jedna pizza, ta, spremaš za pizza, ta. To džojna, da mi zdubam, to je sad, ako može, šalica, proći onda, to džojna, može Miloš, da? Ti, ovo nećeš, evo. Može Miloš. Ako hoćeš. Ti baci to u kontenac. E, tako kako. Da bih ti te dao, ne bih ti dao, što da ti dao. Ja to ne koristim, ajmo ne jedan. Ja samo pijem. I jedan šta živim. Znači dva puta, šta će biti.
Hoćeš da naučiš da mesiš? Da, da naučim. Kako nabavim? Da. Može jedna kašika. Ali nećemo da je gorimo posle kašika. Neće pita da izgori, sad će da bude sve kako treba. Šta si se stavio ovde? Kvasac, šećer, zejtin i malo soli. Pustit ćemo kvasac malo da odradi. Pa dodajemo brašno i gustinu određujemo od potrebi po vodi. Znači brašno tip 400 meko je najbolje za pice. Jel imaš nešto da raspitaš, ne? Jeste, ima. Raspitaj. Tako to, nabavanje to, šta te raspitao? Šta bi raspitao, jeste, bi bio dobro i onda nahti šta bi imao, ovakvi ti ice cream, da nešto. Ladno je sad da, ice cream. Ono, na šlak od tog sadu let nabavanje. Ladno je sad. To što treba, mir, pužba, to. Koliko košta ti? Nije, što košta nešto. Ne znam, o čemu pričaš. Za ice cream, za sladoled ti. Hoćeš picu sa sladoledom? Ne, da bi se nabavio na ono, ne na to. Šta bolje? Šta? Kad se sprema i onda, da se sprema ono, kako se kaže, na sladoled nešto, čokoladu, na desert, kodin. Desert. Da, tako. Se kaže, nahtiša, ne znam kako se kaže na srbiš. Slad hoćeš? Da. Kejk, torta? Ne, tako, na kejk s toga. Ja, to, na kejk s torta hoće. To bi bio nešto. Aj, bit će, tako to. Koga hoćeš da pozdraviš? Tak, pozdravim Šaljuji. Šaljuji? Da. Gde si, te tražim, kad te vidim, pokazniš će. Ovako, kad te tražim. A gde on, šta on radi? Pa ne znam, ne ga vidim više. Tako, kad ga vidim, ću jedan da ga dovedem. Reku mi je duo, ako ga on nam neka dovedem. Viću. Viću ga, vada, ovih dana. Nema ga dugo, da nije malo u... Valjda. Raspitat ću ga onda. Najmolo, da nije onda malo... Kad me raspitaš imam malo mogu što da pričam. Da ne svira klavir? Pa to. Ne, valjda nešto, valjda nas posao, valjda nas sekirit nešto. Ko zna. Ali, tač. Jesi ga tražio ispod mosta, da nije okamenio tamo? Jeste, vidio sam da ga vidim, nisam ga vidio. Šta je, neko? Ono, ovo, šta? Dodat ćemo još i brašna i vode. Biće nas dosta. I koliko može s 2 kile brašna se napravi pizza? No, može preko 10 da izađe. Zavisi od veličine, od pleha koji ide. Jel ti voliš male ili velike pizze? Ja volim... Na ono, kako se treba, mali da veliki, ali tako. Htio sam da nas molim, ako mogu neće da nas pitam zbog sok, molim. Da bih stavio ovako na stol, da mi pijem sok. Hoće da piješ sok, a? Ako može, jednu sok mi da uzem. A što ne bi moglo? Ovo to, molim, da? A što ne bi moglo, a? Koji će, žuti, crni sok? Biću neki futelba, da sad. Evo ti pare, pa idi kupi. Evo, kusto ću da te vratim. Ajte, važi. Krećemo sa pripremom testa, mesimo, čime se bude malo mekše, ništa mu ne smeta. Biće rupičasto, onako sve u... kao somu ima ga doteram. Armando, je možda uzmeš da pripremiš drva za vatru? Da, evo sad. Ajde ako te ne mrzi. Evo. Ima tu negde ovaj sekira, tamo drva, dovezite ovde da zapalimo vatru. Znači sad mora da ga mesiš tako? Da, da. Majstore, stiglo gorivo. Da. Led, ledem. Gdje ti nesete? Mogu samo jedno brašno da mi dodaš sa to. Pa jedno tu, a drugo mu stavi frižider, ne mora se greje. Da, da, to sam i krenuo, dva držiš. Eto, ovako. Loš mi, aj kad staviš to pivo, pomogni Armandu za vatru. Ajme. Treba drva da spremimo. Ovo mi je ladnije.
Šta ti treba? Sakira. Kaka sakira? Pa da bi ga... Sekira? Da. Morat ćemo neke kecelje da nabavimo i kape. A gledao sam na pijaci, nema danas. Ma si ištam pa neka. Pa možemo da uradimo. Evo ti gdje. Imaš i masovu. Da ja sklonim ovo. Uzmi bolje macolu. To loš mi, legendo. Da operam pečurkice i da krenemo sa seckanjem. Pečurke su oprane, nećemo mnogo tanko da ih sečemo, da se oseti malo ukus pečurke. Paprika, pečurka, ubacit ćemo i šeri paradajz isto. Al to ćemo samo možda neki na pola, ove sitnije ćemo cele da ubacujemo. Reci mi, je bi mogao da radiš ko šumar, da sečeš drva i to? Ne, ne radim. Ja ne volim, ja ne radim. A ja koji posao voliš da radiš? Samo to što mogu, nešto, bak, ali mi. A šta možeš da radiš? Šta? Ne radim. Ne radim ja. Pa sad kad bi trebao da se zaposliš, ne. Da primaš platu i to, da ideš svaki dan na posao? Ne. Privatno ovako. Kuću nešto, da sedim kuću, da čistim. A ovako, šta će mi? Da radiš 8 sati ne bi mogao? Ne. Jesi radio nekad neki posao u životu? Nikakve. A kad si bio u Nemačkoj? Jeste. Šta si radio tamo? I u Srbiju sam radio nešto, ali neću. Pa šta si to radio? Na lak neki, neki fabrik. I nisu me primali, tako. A što ti nisu... Ovako ne bi radio, šta ću, šta da kažem. A što ti nisu primili? Što neću da radim. Nisam za poseban. A za... neću. Nije zbog tom. Pre je bio, sad ne znam kako će. Valja će da me primaju, ali. Valja ću. Počeš da te zaposlim ovde u štampari da radiš? Pa na lak tamo sam htio. Biću oni, valja će da me primaju. Ako me raspitaju šta će. Šta je problem, sine? Pa ona te mira što se zove. Juče sam je istresao ili prekuću da ne slažem. Istresao sam i ovde sam je ubacio. Tu sam me naslonio. Jesi čorav ti, brate, te pita me? Pa jesam. Ako te bole leđe, jesi čorav, to mi samo nije jasno. A gde? Pa gde si stavio? Ovde. Tu? Ja mislim da tu, znam da sam juno ovde. Ovde sam juno. A ne zazam, gde? Pa gle kolika je, brate. Dižiš frku da je nema, gle kolika je. Ej, znam da sam juno ovde, brate. Pa unos je, vidiš gde si stavio. Zdravo, zdravo. Reku ne stavu. Kaže, nema ja, stoji tu pored. Svaka čas, Armando, vredan si, mogu te pohvalim. Da. Dobro meni. Ja gledam dole i levo, desno. Tamo nisam gledao. Kaže, neko je ukrao, a ona stoji, brate, pored. Čim sam ušao, vidim je. Čudo mi, bre, stojala tu napolju, niko nije uzao. Ko znam, ili... Nisam pogledao ovo što je tamo.
Šta se dešava dok smo stigli? Evo, počeli smo pripremu, seckanje. Dosta toga nam je naseckano, tako da nam olakšava posao. Šta praviš to? Sad pravimo kečap, da kažemo, podlogu za picu, premaš. Ubacili smo dva soka, kečap, ubacit ćemo i origano unutra. I to je to. Ostavit ćemo nešto origano od ozgo da posolimo po pici, da pospemo. Da ubacimo samo običan kečap, onda bi bilo mnogo suvo i slatko. Testo nam je naraslo, sad ćemo da ga premesimo i da ga oblikujemo u kuglice. Od ovoga bi ispala odlična pogača. Ja mislim da ni sač to ne bi mogao da... Diglo bi i sač. Tako. Ispao bi top hleb. Uradit ćemo jednom i hleb ćemo da mesimo neki. Možemo i po poruđu i neke slavke kolače da pravimo, sad ide i onako slave. I... Može i kiflice isto. Za sirom. Još oklagiju neko mi još? Ima. To će ovdje. Možemo i onu tvoju ako nema druge ovdje. Vaše. Možda se improvizuje vodovodna cev, flaša, sve možda prođe. Drška od metla za oklagiju, sve živo. Prva pomoć. Ma. Sad kad bi tražili izgovore, nemam ovo, nemam ono, ništa ne bi spremili. Testo odlično, razvlači se. Znaš ti, Armando, da mesiš? Ne, znam li već. Da, gledam i onda ću da znam. Hoćeš da namesiš jedan dan gleba? Jeste, ne. Jeste, molim. Imat ćemo 10, ne da ko ništa. Krećemo sa razvijanjem testa. Miloš nam je pomogao, snašli smo se oko oklagije, trohromska cev. Da, testo nam je ko žvaka, razvlači se ekstra. Inače nisam rekao, u testo ide i šećer, so, kvasac, voda i to je to. E sad, količinski ne znam, pošto ja to sve na oko. Sipam. Naplećemo malo brašna da nam ne bi lepilo. Može malo i rukom da mu se pomogne lako da se razvuče. Krećemo od pelata, kečapa, kako ko već to zove.
Pa bit će danas pizza, pa. To, svaki dan molim te da obimam. Molim, ako možete. Sa pizzu svaki dan da spremam? Svaki dan pizza i ovo, kak se kaže ovo, na leba da mi nabavi. To ne. Pa, ja tako bi rekao. Pa mi smo i juče spremali klopu, ti nisi bio tu. Biću ovdje sad. Sad stavljamo kačkavalj. Da ne bi gubili vreme, uzeli smo rendan. Sad će se jave pizza majstori, ne ide prvo kačkavalj, ide i ovo, ide ono. Sve se to pomešao, isti želudac na kraju. S čime hoćeš prva pizza da bude, Armando? Kako može, tako? Margarita ovo je. Margarita, to. Margarita pravimo. Ali za mesom, šta ćeš? Margarita, ali šta ćeš? Ako hoćeš, ja imam margaritu. Dobro je margarita, šta da kažem. Ali bolje na meso, a? Nego, šta ću kažem? E, ti se sviđa ovako kako pravi majstor? Jeste, ali ja bi uzeo na meso, molim. Stavimo i na meso. Na salamu, na ovom, šta je to? Pazite. Pa evo ti priđi, vidi da ima ovdje. Vidimo da. Tako. Za početak ubacit ćemo od svega pomalo. Krećemo sa šunkom. Može malo pečenice. Ne 4 godišnja doba, 16 godišnja doba ima da napravimo sve. To. Bacit ćemo i slaninice, malo sitno seckane. Bukovače, nešto sam preskočio, kuvat ćemo na kraju. Pošto ćemo mi prvi da jedemo pre dece, malo ćemo i da je zaljutimo. Ništa bez kulena. Kulen je top, stvarno. Jel može kosa ovaj suđuk? Da. Na tetrapak. To svaki dan nas, na naši džuk. Na tetrapak, da. Ja ti se sviđa ova pizza? To mora, ja? To, dobro se... Razgleda, a? Se kaže, a? Evo ga i sudija. Dobar dan, Uka. Da. Kako bilo na pecanju? Super. Pecali smo baš sve. Su bili sitni ili veliki komadi? I ovako. Ko šaka, a? Ko šaka, veću šaka. O, bit će za tanjirač. Da. No. To je to, može na pečenje. Da mi kažeš šta da stavimo u njegu. Po tvoj ukus, šta voliš? Mm-hmm. Suđu kao, nemoj da pikaš sa prste, samo kaži, priđi slobodno, nemoj. Paš, priđu, tu. Na ono na odgovor. Koji hoćeš suđu, koji na tetrapak? Da, ono, pa, ono, suđu. Na tetrapak? Pa jeste, baktata neka suđu. Aha, baktak. I baktada sir. Baktada sir, dobro. I, do, tako to. Suđu neka... Iz Turk, iz Baktar. Češ sam da pojedeš ovu pizzu?
Sam? Da. Ti mogu i više da je, što da kažem. Armando, biraj šta hoćeš da ti stavi sve u picu. E, mogu nešto da pričam. Tako to je, da bi imao, da se jede, to mnogo će ima, a? Ima će da... Biće? E, to, to sam htio da kažem, molim. I pozdravim fencima koji voleju, to gledaju klipsima, tako. E, sad, prišli ko se, šta ćeš? Ne znam šta, aha. Hoćeš kjeze ovi? Pa tako, kjeze. To sve što može, tako. Češ da bude bogata? Ja, tako. Kjeze, salamu, to što. Hoćeš ovi suđuka? I da, i pačurke. Pačurke, čekaj sve. Dolo pačurke. Hoćeš ti napijemo? Već on den, sve ostavim. Paprika i to, tako. Tako ja bih rekao. Nutella malo unutra da bude, ne? Ne, Nutella ne. Dobro. Hoćeš ljuta paprika kod se? Da, može, luka i sir. Oh. To, ti to luka? Ima luk tamo mladi. Dosta ti paprika. Hoćeš ovo crvena? Da. Sve to što može. Ja koč malo više ima jaje sir. Kod Miloš, da ti stavimo jedno jaje ovdje. Idi raspitaj to Miloš. Može na jaje, to. Pa da će ima, a? Idi raspitaj Miloš da ti da jedno jaje. To zna sam. Imaš jaja kući? Pite na jaje i to, po, bit će danas i... Idi kupi tamo jaje, ajde. Kako to je? Evo sad. Odmah, evo. Da požurim, koliko? Ajde gotovo. Koliko jaje da uzme? Ima neka uzme. Pet komada. Uzmi, pet jaje uzmi. Hoću sve, a? Pet si rekao, a? Evo to toliko se, nećeš ništa više preko. Sve to što moj, malo bit će, mi malo tako, tri, to. Sve što može. Može sve bi sipo na... Da, on bi sve, sve bi smučko unutra. To mu je to. Ček da poverim ovu. Ovo je baš bliže. Matori, polumatori, evo je par minuta i gotovo je. Lepo se krčka. Minut, dva. Ćemo tu da stavimo vispe. Bolje. Stavi tu na sto ovde. Prva je gotova. Idemo sad za kosiće. Daj jedno, aj, bite. Ajne. Tvoje lepo izgleda, Armando. Oko. Tako. To je to. Da se moći to tako nekako. Ajde. Gdje ti ona drška? Ostali sam tam. Od onoga. Znači više brašna da duži. Može. Zagorela dole, a? Zalepi se za... Da ćemo sledeću pravimo da stavimo pek papir ispod njega. Malo ima. Ili više braška. Prva muška, zvaće se duška. Lepo, lepo. Super. Dobro, ja nego izgore malo. Sad ćemo stavimo tek papir. Loša tepsija za to. Ovo je tepsija, nije za to. Nije. Ali zato ukusna. Mm.
pića. Izvolite, Armando. Hvala vam. Viljuška i nož i može. Ne, dobije ovako, pa. Ako imaš, jesem on. Daj mu viljušku i nož. A lepo ispala njegova. Mora stavimo tu papire. Ova tepsija je profi. Ova dobra tepsija. Ali ona loša, nije za to. Kako je pizza? Prijatno, to je za tebe, Armando, jedi. Češ moći još jednu posle? Jesu, može i više. Može i više. Koliko mogu ako može? Samo jedi. Nećeš nož i vidiš? Može. Hoćeš i 100 eura? Ne, mi treba neka. Koje bi mu ocenu dao? Jedan. Jedan. Evo, ti se sviđa, ti se ne sviđa? Kako onda jedan? Deset. Jesi bi mogli više. 20 bi mogli. 20. Više. Više, 30. 50. Njegov je stvarno ispala top. Šta ima imene kod tebe? Anuto. Če ti jedeš picu? Sedi tu, sad ćemo da pečemo. Znači da je dobra? Jes. Hvala za dobro, šta da kažem. Znam. Može. Gdje da? Ali nije neki kvalitet, tako se? Nije, dobro je. Kad se danem lepe na ljutu? Viš da je sve pojao, kako nije dobro. Njegova je ispala stvarno top. Dobar plek, to je problem. Kad naletim na takve neke plekove, kupit ću ili na one čelične stare. Da, ovo je pravi. Ovo je dobar za krompir, za meso, za tako te stvari. Za... Ovo je čisto. Ovo ide na plek. Da. Sviđa ti se pizza? Opa, sad će njeguška pršuta da seva. Ovako, ali ne bi obučio.
Šta, ne sviđa ti se? Ne. Nema veze, ostavi. Daćemo... Pa ostavimo tako, tako, neka, hvala za to. Pa hoćeš ili nećeš? Pa vidim, ne, neću. Ne bi... A što nećeš? A ne, velika. Daj onda idi Johnny odnesi tamo. Gotovo? Ajde, ve. Šta velika? Uka, kakvu hoćeš picu da ti spremi? Evo ovdje ima sve što imamo od priloga, pa hoćeš da pogledaš. Isto kao pre, što je, lepo, baš lepo. Hoćeš za ovaj maslačak malo? Je, može, može, ovo te je zvolja. Što smo zaboravili za citronu? To je salata, uuu. Hoćeš jednu za jaje da ubacimo od ozgo? Može, baci jednu jaje. I od ozgo onaj, origano? Da. A speca ova ljuta paprika? Malo. Da. Može paprika. Da mu otvori apetit. Maslina, to su dobre. Opa, znači sve ti stavlja uka. Pobjed jedva čeka. Maslačak. E, to. To je dobro. Čekaj, nešto mi više da. Da ne zagori, a? A, ovo je roba, bato. Neka još. Roba, deluks. Ne kreću, ne, krčka. Još jajce. To? Malo ovaj origami, kako se zove? To da nasipamo. I to je to? Može malo slanice. O, daj snimimo kako izgleda. Čekaj da maslimo da zavodemo tu na vrh. To je to. Vidi Uka kako izgleda, a? Pena na usta, ba to. Imaš dasku za ovo. Sad već pliva po pek papiru. Šta je ovo drugo? To je to. Moje se ovadi kada je vadi. Ozbiljna roba. Ozbiljna. Nema da lepi sad. Opa, bato, nema da lepi više. Ruba do lups. Uka, trenutak istine. Hajde da vidimo. To je li ovo? Crči. Ček malo da se oladi pa da je vadimo iz. Ovo je ruba. Je plaćaš u kešu ili preko kartice? Kako plaćaš u ka? Evo Uka ku u restoranu, gle. Šta pluk? Ne, ne, ovako, ovako, ovako. Izvolite, gospodine. Dođite nam opet. Jedna pačurka nam popijete. Hoćete nešto da popijete, možda neko vino?
10 i pol. Pa da kako, ne, koliko je kako rekao? Izgleda lepo je. Koliko je rekao? 10 i pol. Pa da će sneg, on uvek daje ocenu i propasno. Malo. Čekaj, Uka, malo se olade, vruće je. Miloš je zvao Kutimovu decu, treba da dođu, evo spremamo za njih sad picu, ima ovde jedna. Biće da, šta kaže Shakira? Pa će da bude. E ti se sviđa testo? Baš je lepo. Ti si kečap malo da dodaš? No, može. Može još jedna pizza? Jes, no. Biće. Više li može? Svaka ti čas, moj sore. Da? Da? Nije u pizzeriju, bolje ne bi jeo. Majke. Dobar dan, deco. Ketchup? Da, da, ja da. A ko će da rani Leonardo, kako da će? Može i sam, a? Da. Evo, sad će ketchup. Gde je Shakira? Kući, kući neće da dođe. Nije gladna, a? Ne, ona kuva. Sami da sipate ili? Sam, sam. Ajde, sipaj im ti, ti si najstarija. A šta kuva mama? Kumpire. Kumpire i sa mesom. Hoćeš ti da jedeš picu? Sedi jednu, ajde. Evo sad će da bude gotovo ovo da jedeš. Ajde bre Dita! Jedite, jedite, sad čekaj. Hoćeš da pijete sok, deco? Da, da. Sad ćemo, idemo da uzmemo sok. Može i kolu. Kolu. A objavljujem. I šta sada? Gotova ova, a? Gotova. O, vidi je kako se krčka je. Sad cepaš malo opet, a? Evo, deci, ima još, sad će soladi. Dobro. Prvi put da pojedemo ovo sve. A gde vam je tata? Kući, da će joj dođe. O, da, on spava, spava. Spava, umara. Ne spava, gledao te lepo. Spava, lako spava. Da ne sutam, se kepaš u glavu. Kepaš u glavu. Nema čaše. Nema čaše? A kako da piju sok ovaj? Miloše, jel ima neke čaše tu? Ajde, daj jedno 4-5 komada da piju sok. Alao! Nema da zuriš. Uka, šta kažeš za picu? Brate, svakaj čas. Bolje pice nisam ja. Majko. Da bi mogao još jednu? Ne. Ovo ovdje sam vam dvojio, ovo ne mogu da vidite. Evo sam se. Evo čaše. Sipaj deci sok. Daj jedno pivo. Dodaj njoj. Ne. Dobre. A to je muško, nije zemsko. Dobar čut. A što ne ošišaš? Što ga ne ošišaš? Ne znam. I baš je mus. Ne lagaš. Izvoli. I kako je pizza, deco? Dobro.
Znači, dobar je majstor? Da. Izvoli. Kaka je Miloš domaćin, izvoli. Prijatno. Ne, da je ljudak. Ne, da sam se najao. Sad do sutra jutro gotovo da jedem više. Sad si miran dva dana u ka? Ne, do sutra. I ova gotova, a? I ja, sad će ja na pečenje. Ova se ohladila, sad ćemo da poslužimo. Lepa je. Deco, može još pizza? Da. Ako ne, sad ćemo. Ajde, pa još niste pojedli ovo, šta je? Pa jedemo, pa lako. Lepo, kad pojedite onda. A u drugu ste stavili ovu malu sok. Ima, evo sok. Pa neka ustavlja sam. Sipaj. Ja mislim da se Afrodita beše, a? Da. Da se malo stidi, pa ćemo jednu picu da pošaljemo za nju i za Shakiru da ponese kući. Jel može? Ko će još? A? Evo kako pojedeju. Sad ćemo za Johnny-a jedno. Da, sad ćemo za Johnny-a. Johnny! Daj Tanji svemu picu. Tako je, tatice, odnesi sinu da jede. I mogo bi ti da sedneš, Miloše. Dobro, nije problem. Sad ga puši cigara. Jel ide pljuga posle klope? Ja mislim, nikad nisam ja toliko. Dovoljno. Čudi me da nisi jeo nikad. Pa nisam jeo picu ovako mnogo. Znači, pice jedemo. Ali da jedem celu tepsiju... O. Ali lepo. Je bilo dobro? Kako je? Da probam i ja. Le, Uška, sve dole si bacio. Da. Nema veze, pokupit ćemo. Jedi, ako ne možete da jedete paprike, stavite to na foliju, na papir. Mali, još treba neko da ga hrani. Nije mogla mama da dođe. A, bilo sve dobro. Šta imaš da kažeš? Morat će još. Moje ti još. Imaš dovoljno sada? Znači, sviđa ti se, a? Dezezo. Deco, da sačekate, evo sad će da vam spremi picu da ponesete kući, da jede mama i da jede vaša sestra, pošto se ona stidi ovde da jede. Tako da, hoćemo da pozdravimo fanove i da uradimo odjavu. Da. Pozdrav za sve fanove! Pozdrav, vidimo se u nekom drugom klipu. Da. Medo, što imaš da kažeš za kraj? Veliki pozdrav za sve fanove i pravit ćemo tako, družit ćemo se sve i svašta. I evo jedna za kraj. Veliki pozdrav, like, share i subscribe.